Ne budi ih. Ja sam Mitar. Inače me zovu vampir. Ali ne boj se. Ja sam samo laborant. Došao sam da ti uzmem malo krvi. Zašto? A ovdje se i mene pita ko je šta. Znaš li ti šta je to krvna slika? Odakle ćeš mi uzimati? Ajde. Umiri se. Ti si ovdje jedan pacijent. Ako želiš da ozdraviš, ti moraš da se podvrgavaš. Pa zašto smo mi tu, a? Eto vidiš, šutiš. A i šta da kažeš, kad ti je sve to tako? Iz krvi ti se vidi i bolest, i zdravlje, i zabušavanje. U njoj ti sve piše kao u Svetom pismu. Sva tvoja sudbina. Zato se i zove krvna slika. A ja sam ti njezin tata mata. Što ja napravim, tako ti je. I nema ti kod mene ček da vidim i deder bogati, nego sve jasno. Tu ti je sedimentacija, tu Wasserman, tu crveni, tu bijeli, tu bilirubini, sve redom u potiljak. Pa ako ti ja napišem negativan i BO, onda ti to znači mrš, pravac kasarna i nema tu Boga Božijeg da te vadi. Ali ima i razlika od slike do slike. Spavaju umorni junaci, a? Kao kod fotografa. Ima slika onakav kakav si, a ima i na retuš. Za retuš ne brini. Moja stvar, a? Je mnogo skup taj retuš. Ali, što sam ja iz Jelica, ubio me Bog. Evo vidi trbuh. Evo, to je moj car i gospodar. Njemu služim. A sve ostalo mi je uz kalementan. Tebi malo čudna ta ljubav, a? U tebe posno govance. Maslinica, ribica, blitvica, pa ti cvijelce tanko pjeva daleko je biser mora. Nego, da brzo svršimo tu stvar, a? Ono s retušom, može? 5 banki sad, a ostalo kad dobiješ rješenje, a? Koliko je to ostalo? 15 banki. Moram da izvodim ovaj mjesec curu. Voli da pije one zelene likere, ubio je Boga. Skupo u Božju mater. Skupo. Ajde, dobro, evo, kao tebi, 10. Vidim da patiš. Jeste vi s mora, cicije. Govance na maslinovom ulju. Samo znaš, sad je to opasno. Rat je. Vojska je vojska. Ima da budemo spremni. Dam pare. Nemoj sad. Kad prođe vizita, dođi u onaj nužnik WC. Kakav je to nužnik WC? To je onaj malo bolji za vaš đak. Može? Znaš. Jesi li se nasisao krvi? Vampiju! Tvojom ne bih ni kupus pođubrio. Tako. Nego, zaboravio sam da ti uzmem urin. Jesi li mokrio jutros? Nisam. Ajde onda dođi da mi se poculaš. Ajde. Ajde, taman je Mitar mezetije. A hoće li ono danas sestrica da ti dođe, a? Dan je posjeta. Ne mi sad žubra jedno! Zato ću ga zubima. Krvi ću mu piti. Dobro jutro svima. Brko moj. Što si toliko napišao sveca ti tvojeg? Daj, odli malo tamo, odli malo. Tako. Jeli, jesi li donio pare, a? Jesam. Evo. A šta je rekao onaj? Hoće li da me prijavi, a? Zašto? Što si mu učinio? Pa ono zbog sestre. Mnogo su osjetljivi, znaš, jer sestra je onako podatna. Baš mi je naletio. Samo opasno je to, znaš. Otac mu je gardijski general, moćan tip u Božju mater.
da mrdne prstom, nema mene Mitra laboranta, znaš. A oni ostali? A oni ostali sve fina djeca gospodska. Onaj debeli Ćosavi što govori na SSS. Digao Ćaletu, članu državnog savjeta, nekakav važan dokument. Državna tajna, što li. I dao ga jednoj drođi špijunki za jedno spavanje. Srećom, kontrašpijunaža uhvati njih baš na tom spavanju, pa drođu u ćuzi, a njega tatici. A tatica šta će? Poslao ga na odsluženje vojnog roka, kao neka se ono pameti. Jel? I sad se on tu pameti. A onaj mali, kažu, sin dvorske dame, to jest bivše dvorske dame. Zvali su je pompadurka garde. Od redova do majora nije birala. A kažu da je mali sin nekog silnog, ali šašavog generala. Pa vidiš, i mali je nekakav šašavko. Ali najopasniji je onaj četvrti, Parižlija. Ćale mu je, ko će znat šta mu je Ćale, kažu, živi u inostranstvu i kupuje oružje za vojsku. Svak na svoj način. A svi ti oni, brate, imaju spakovane kofere i pasoš u džepu. Zato se ona soba i zove diplomatska. A kako se ja dospio tamo? Zahvali Bogu i majoru. Ali ja majora ni ne poznajem. Baš zato što ga ne poznaješ. A kad upoznaš pukovnika, upoznaćeš i majora. Pukovnik je šef odjela. Vojnik, brate, i patriot. Jeste. A major nije patriot? Jeste. Pokaže da nije. Slušaj, ti nešto mnogo pitaš, znaš? Već i ovo što sam ti rekao, rekao sam ti mnogo. Pa što? Možda sam i ja... Ko ti? Prostudirao sam ja tvoje papire. A šta misliš, da bi ja s tobom inače ovako razgovarao, a? A ti si jedan od onih što dira majora ravno u srce. Zato te i poslao tamo onima. Neće on nikada ništa postići, nije on za vojsku. Zašto? A šta može čovjek postići zaštićujući tebe? Pa on bi one sve poslao u kasarnu da je po njegovom. Što ne ode iz vojske? Otac mu bio lični ljekar našega staroga kralja. Stara škola, pa sve tako u poštenju i pravdi, tako i sina odgojio. Da, a sve će to jednoga dana vrag odnijeti, da. Vidi, mi opet odabrali baš mjesto, a ja s ovim tvojim šampanjcem u ruci. Nego, slušaj, danas ćeš imati čast s pukovnikom, znaš. Zezat će te, to ti je jasno, jer ti si majorov, a ti si pravi lud. Gledaj u njega sa strahom i poštovanjem kao da si usro krevet. Dobro. Jasno? Ti odi u pisu maminu od sira ako nisi. Nisam ja, okrećite. Čekaj. Ti. Jesam, ali ide vizita. Vizita. No? Kako je, junače? Otac pita za te, šta da mu kažem? Dosadno je, gospodine pukovniče. Ja bi se vratio u akademiju za ostaću učenju. Prvo zdravlje, momče. Ne brini, stići ćeš ti njih. Koji si u klasi? Prvi, gospodine pukovniče. A što kukaš? Ne beri brigu, stići ćeš. Oca ću ti pozdraviti. Molim, gospodine pukovniče. A ti? Diplomato. Javlja ti se otac. Ili se sretno prebacio u Englesku? U posljednji čas, gospodine pukovniče. Njemci su već bili u Bordeauxu. Ma šta kažeš? Znači, uspio da umakne, a? Neka. A gdje je sada? U Londonu? U Londonu i Glasgowu, gospodine pukovniče. Putuje po dužnosti. Kaže da bombe padaju ko kruške u jesen. Vidiš? Njemu nije dosadno. A što ćemo s tobom, ljubavniče? Je li tebi ovdje dosadno? Pa jeste, gospodine pukovnice, dosadno je. Osobito uvete. Nemamo šta raditi, pa samo ovako prodajemo zjake. Zjake, veliš. Zaista, sestro. Izvolite, gospodine pukovniče. Što je ovdje svima dosadno? Htio bih reći, što ne nabavite ovom našem
Don Žvanu neku lutkicu, skapaće od dosade. Zgodno. Čut. Sramoto roda i plemena onakvoga oca ti da sramotiš. Na njegovome mjestu ja bih tebe... Uskopio. Vidi ga, uči me. Ma jeste pravo veliš, ko ne rastavi tebe da me upamtiš. Staraš ti se, gospodine pukovnice. A šta je s tobom, mladiću? Jesi li dobro? Hvala na pitanju. Gospodine pukovniče, dobro sam. A donosi li mamica pitu? Ono, ti voliš pitu? Pa volim. Volim i pitu. No, ne stidi se što je voliš. I ja volim pitu. Tu pitu od mladoga sira. A onaj tamo? To je novi, gospodine pukovnić. Vidim sam da je novi, ali šta radi on ovdje? Iz koje komande? Autovozarska škola. Đak! Jako proširenje hilusa. Radioskopski se vidi na lijevom krilu mogućnost jednog žarišta s tipičnim fibroznim šarama i jednog zasjenjenje. Kod svakog se trkađije vide prošireni hilusi. Pacijent je već sazrio mladić. Pacijent je sazrio za vojni sud. Pa to je isto što i dezerterstvo. Osim toga, smucite se, molim vas. Radi se o slučaju strašne anstenije. Izvolite, gospodine pukovniće, pogledati taj prsni koš, te ruke, ramena. Gospodine, vojska nije sastavljena od samih Herkulesa. I jedan prst na obaraču za mene je vojnik. Ja to tako shvaćam. Izvolite pogledati pacijenta u bolesničku listu. Sestro, je li napravljen radiografski snimak? Napravljen je, ali nije još razvijen. Biće gotov za 20 minuta. Šta je? Što me tako gledaš? Je li ko usrano kuće? Intelektualac, a? Pa misli da je lično izumio barut. Kaži, jesi li izumio barut? Šta je? Jesi ili nisi? Šutiš, a? Prezireš me? Ti misliš, što je ovo? On akademski obrazovan čovjek, ja akademski obrazovan čovjek, a govori mi ti. Kakva je ovo vojnička budala? Je li da to misliš? Kakva je ovo neotesana vojničina? A je li, gospodine, da ne misliš da ne znam manire, a zašto vi, gospodine, ne želite da služite vojsku? Što se to ne dopada vašem uvaženom umu? Možda imate drugo mišljenje o državnom uređenju? Recite slobodno, šta vam se ne sviđa? Antipatični smo. Soldati, budale, primitivci. Ne dopada se vama ni moja njuška, znam ja. No pa evo ti, šamaraj. A, šta je? Ajde, što mene šamaraš? Veliš, moj obraz nije dostojan ni tvoga dlana. Onda evo, šuni. Ajde, što ne pljuješ? Čekam. Stoj. Što je ovo? Gospodine majore, šta bi ovo imalo da znači? Gospodine majore, pitam što je ovo? Ja ne znam, gospodine pukovnić. Ja ne znam i pit. A, nećemo to tako. Možda je momak želio da kaže da vas voli. Gospodine pukovniče, smijem li da se obratim? Kaže. Mi ovdje mislimo da momak nije normalan. Juče isto tako poljubio i sestru. Sestru? Čiju sestru? Ovu našu bolničarku. Ali to je bilo u snu, gospodine pukovniče. U snu. A šta vi radite u njegovom snu? Pogledala sam da li spava, a ruke su mu se digle i... Smak, ravno. Bitango. Tebi je krivo što ti nisi, jeli? Pa jeste, gospodine pukovnice, krivo mi je. Nije da mi nije krivo. Ajde, ne budali, u pitanju su ozbiljnije stvari. Mi mislimo, gospodine pukovniče, da je momak stvarno lud. Lud. To je neki idiot. I mi ne bismo željeli da ostane tu s nama. Sa vama? Neka se to svijesta šalje na nervno odjeljenje.
I baš šteta bogati, sad ćemo krepavati od dosade. Jeli? A tebi je zabavno, budalašino, da jedan šašavac zeza pukovnika, a? Pa sad nije ga zezao, on ga je smoknuo. A to je zgodno. Misliš da ga je smoknuo iz ljubavi? Bilo bi zgodno da ušutiš, župane. A ti si kleten! Šta? Stari je njega zezao i on ga je smoknuo, a ja bi se ti usudio, ja ne bi. I zato ti kažem bravo. Bravo! Bravo! Veliš, stari ga je fefao. Zvao. Ja nisam rekao zezao, nego sam rekao zezao. A ti si zeznut u mozak. I zato si sasav, i zato je tebe trebao poslati na promatranje, a ne njega. Ja sam na tvojoj strani.